narodni poslanik Vladimir Orlić. Izvolite. Hvala, gospodine predsedavajući. Dame i gospodo narodni poslanici, kada raspravljamo o izveštaju koje je podneo Poverenik za informacije od javnog značaja i zaštitu podataka od ličnosti od 25. marta 2019. godine, izveštaju koji se odnosi na 2018. godinu, ne možemo da se ne osvrnemo i na sadržaj koji smo mi kao narodni poslanici dobili u ovom izveštaju, ali i na istoriju odnosa i kancelarije koja je dostavila ovaj izveštaj i bivšeg poverenika lično, reč je o Rodoljubu Šabiću, sa Narodnom skupštinom, sa njenim odborima, sa drugim institucijama u državi. I ne možemo da se ne osvrnemo pre svega na ono što jeste predstavljalo snažan pečat na rad ove kancelarije, odnosno ove institucije u prethodnom periodu. A to je naravno lično bivši poverenik. Bivši poverenik, i kada govorimo o ovom izveštaju, o tim odnosima, mi ne možemo da se ne setimo pre svega njega, njegovog ličnog odnosa i svega onoga što smo mi u ovoj sali, ne samo u ovoj sali, ocenili mnogo puta kao apsolutno neprihvatljivo kada je reč o odnosu prema institucijama. I ova priča najverovatnije bi trebalo da započne tamo gde se otprilike završilo to njegovo delovanje na čelu institucije poverenika. Negde otprilike u tom periodu to se okončalo jednom ovakvom slikom. Ovoga se vi sećate, o ovome je danas govorio i drugi narodni poslanik, poslanik Rističević. Slikom plasiranom u javnost na kojoj se vidi da je neko povređen, vidi se da mu je glava raskrvavljena, tu se nalazi jedan tendenciozni tekst koji glasi šta su napravili od mog rada. I na ovaj način se sugeriše da je neko predmet napada, da je neko bio izložen nasilju. Takođe se sugeriše da to ima strašne veze sa devastacijom grada Beograda ili devastacijom na bilo koji drugi način. I ovo je slika i prilika one vrste odnosa koje smo mi u ovoj sali, ali još jednom, ne samo u ovoj sali, više puta naznačili kao apsolutno neprihvatljivo. Uznemiravanje javnosti, slanje ovakvih slika uz tendenciozne poruke, vidite šta su mi uradili, vidite šta su uradili oni, a znate vi svi dobro koji, da bi se digla prašina, da bi se opet pokrenula neka hajka, a da bi se opet završilo, kao i svaki put kada su se završili, kako su se završili ovi ovakvi napadi. Jasnim zaključkom da je čovek sam pao, lice ogrebao, a pokušavao da napravi i od toga političku priču, sebi novu platformu za obračun sa onima koje je projektovao za one s kojima mora da se obračunava svuda na svaki način i na svaku temu. I ovo, ovakva slika, apsolutno je slika i prilika svega onoga sa čim smo mi imali posla na temu odnosa prema Narodnoj skupštini gospodina Šabića. Njegov rukopis se vidi u ovom izveštaju koji smo mi dobili. Njegov rukopis se vidi jasno čim vi taj izveštaj otvorite. Već na prvim stranama nalazite sledeću ocenu. Kaže, i to je boldovano da se dobro vidi, da nikome ne promakne. U poslednje 4 godine, u zagradi, 2014. do 2017. izveštaj poverenika nisu bili predmet razmatranja u Narodnoj skupštini. Nisu bili predmet razmatranja u Narodnoj skupštini. Ovo je, pre svega, kompletna neistina. Dakle, neću ja nikoga verovatno da iznenadim, ako sada podelim informaciju sa građanima koji ovo gledaju, sa bilo kojim od prisutnih narodnih poslanika ili sa predstavnicima ove institucije. Hodnik kojim se ulazi u ovu veliku salu ima ono proširenje koje se naziva centralnim holom. I sa leve i sa desne strane tog hola i na nivou partera i na prvom spratu nalaze se odborske sale. Te se odborske sale nalaze u domu Narodne skupštine. U tim salama zasedaju odbori kao radna tela Narodne skupštine. Kad se tamo raspravljaju izveštaji, a raspravljani su izveštaji, i to čak i u ovom tekstu piše, i 2014. i 15. i 16. i 17. u Narodnoj skupštini, na njenim radnim telima, i to čak i piše koji sve nadležni odbori su raspravljali na ove teme. To je raspravljala Narodna skupština. To su radila njena radna tela, to su radili narodni poslanici ove Narodne skupštine. I potpuni je nonsens da neko sada kaže, kada bilo kog predstavnika, bilo kog organa u državi predloži ili izabere skupštinski odbor, pa nije ga birala Narodna skupština. Kad predstavi neko izveštaj svoj, kaže, on nije imao prilike da govori pred Narodnom skupštinom.
Dakle, ovo je kompletna neistina, ali to još jednom i slika i prilika, poput ove sa kojom sam počeo, odnosa prema Narodnoj skupštini, i ne ogleda se taj odnos samo u tome. Lično je sam gospodin Šabić ne jednom, nego mnogo puta ponavljao ovo. Neće da raspravlja Narodna skupština o ovim izveštajima. Ovu neistinu izgovarao javno. Čak se u ovom izveštaju koji ste vi nama dali, dakle ovom za 2018. godinu, jasno navodi da je više puta u razgovorima sa različitim stranim predstavnicima, što predstavnicima institucija, što nekim drugim akterima, potencirano upravo to da nije htela Narodna skupština da razmatra izveštaj. A ko se nalazi na onim silnim snimcima, jer su sve sednice tih odbora javne, baš kao što je javna i ova sednica ovde, da govori u ime poverenika o svojim izveštajima. Ko se nalazi na njima? Gde je to bilo? Da li su ti snimci emitovani u etar, što se kaže uživo, pa je mogla svaka televizija koja je htela, ako hoće kao baš ovu sednicu danas, da ih emituje u svom programu? Naravno da jesu. Jel se nalazi dan danas na sajtu Narodne skupštine? Naravno. Jel sve vrvelo od medija svaki put? Naravno. I šta sad to znači? Da se to desilo? Nije. Ne, preće da znači da neko želi da takvu poruku pošalje, a onda izgleda da je izgovara i na sastancima sa različitim ljudima koji dolaze u Srbiju iz drugih zemalja ili iz drugih institucija. Odnos prema Narodnoj skupštini, bukvalno kroz reči Rodoljuba Šabića, ogleda se i kroz njegove ocene, citiram, neće Narodna skupština, iako je to njena obaveza po zakonu i po poslovniku, da razmatra moje izveštaje. Pa ide dalje, kaže, neće predsednica Narodne skupštine, direktno optužuje gospođu Gojković, iako je to njena obaveza po zakonu i po poslovniku, da moje izveštaje razmatra. Kompletne neistine, još jednom. Ali, drugo pitanje, kakve to veze ima sa onim što zakon reguliše da je uloga, nadležnost, delokrug rada poverenika ili Šabića? Kakve to veze ima? Nema nikakve. Dakle, to je apsolutno neutemeljeno i u tom zakonu koji se pominje i u tom poslovniku koji se pominje. Na temu odnosa prema Narodnoj skupštini, ajmo malo dalje. Da li je ili nije istina da je svaki put, ali apsolutno svaki put, kada se poverenik obratio nadležnom odboru, skupštinskom, odboru za administrativno-budžetska i mandatna pitanja, sa bilo kakvim zahtevom, sa bilo kakvom potrebom, da li je ili nije istina da je svaki put dobio saglasnost tog odbora, traži pomoć za svoj kadrovski plan, dobije saglasnost. Traži da mu se odobri nešto, dobije saglasnost, odobri mu se. Sve, ali apsolutno sve što je tražio. Sve, apsolutno sve je dobio od tog odbora. I kakav mi dobijamo odgovor sa druge strane, kakav odnos Šabića prema Narodnoj skupštini? Kaže, nema odnosa, nema saradnje sa Narodnom skupštinom. A to tako znači da nema saradnje kada ti se izađe u susret svaki put. Kada svaki tvoj hir, svaka tvoja želja budu uslišeni. To znači nema saradnje. Ili će ovo biti da je nešto drugo. Da je ipak opet neka politika od koje je pokušavao da beži, ali nemušto i nevešto, svaki put. I na šta liči, da tako postavim pitanje, kad ti se svaki put izađe u susret i odbor ti odobri ono što tražiš, da ti kažeš, a to ste vi rekli u ovom izveštaju ovdje, odluka nadležnog skupštinskog odbora o mogućnosti poverenika da poveća broj zaposlenih u skladu sa budžetskim sredstvima je bez praktičnog značaja. Na šta ovo liči? Traži, dobije, a onda pošalje izveštaj u kojem kaže to ništa ne znači, za to me baš briga. To je bez ikakvog praktičnog značaja za mene. Ovo je drskost. I ta vrsta odnosa, dakle pričamo o odnosu prema institucijama, prema Narodnoj skupštini, prema njenim odborima, je apsolutno neprihvatljiva. I ni tu nije kraj. Mi bismo danas mogli da pričamo mnogo dugo na temu svih mogućih i nemogućih situacija i primera kojima smo mogli lično da posvedočimo, a na temu ove vrste neprihvatljivog odnosa. Ali gde u zakonu, u bilo kom pravilu, nek bude u nekom internom institucije poverenika, stoji pravo Šabića da on komentariše odluke skupštinskih odbora, pa da kaže skupštinski odbor sme ili ne sme da donese takav i takav zaključak, ili sme ili ne sme, pazite, da se tako i tako izjasni glasanjem o nekom amandmanu. A on je to radio. A on je javno u medijima davao sebi taj luksuz i taj prostor da iznosi ocene. Zamislite, skupštinski odbor odbio ovaj ili onaj amandman. Zamislite, skupštinski odbor ovoliko ili onoliko vremena raspravljao o amandmanima. Na šta to liči? Ima li bilo gde, u bilo kojoj odredbi zakona, on pravo da te stvari komentariše i te ocene iznosi? Naravno da nema. I tu je odgovor više nego jasan. Kada mi kažemo, to je politika, mi kažemo iz tih razloga. To nikakve veze sa zakonom nema, to nikakve veze sa savjesnim obavljanjem dužnosti nema. I nije problem samo odnos prema Narodnoj skupštini. Taj odnos, ta vrsta odnosa, ogleda se u, pa ne znam da li ću išta da pogrešim ako kažem, odnosu prema bilo kojoj
ali bilo kojoj državnoj instituciji sa kojom se gospodin Šabić nije slagao u bilo kom trenutku. Hoćemo redom. Tužilaštvo. Na šta liči i kakve ovo veze ima sa zakonom i sa poslom? Kada Šabić kaže tužilaštvo je groteskno i tragikomično. Je njegov posao da ovu vrstu ocena daje, da ih plasira javno. A to je uradio 27. aprila 2017. godine. Da on ocenjuje tužilaštvo na ovakav način. Dakle, ovo je ne samo ispod svakog nivoa i ukusa. Ovo je apsolutno neprihvatljivo. I to nije sve. Govorio je on i druge divne stvari, baš za to tužilaštvo, između ostalog, čini mi se i da je karikaturalno, ili da su ti ljudi karikature. Agencija za borbu protiv korupcije, istom prilikom, bizarna. Njegove reči. Je li to odgovarajući odnos prema institucijama ili će biti da je nešto drugo, pošto nema nikakve veze ni sa zakonom, ni sa njegovim poslom. Ovo je ocena o jednoj instituciji, apsolutno neprihvatljiva. Ima poverenik obavezu da obaveštava javnost, kao što ima obavezu da obaveštava Narodnu skupštinu. Ali izgleda zaboravlja šta to znači. Da obaveštava on Narodnu skupštinu, a ne nju da ocenjuje, a ne njoj da diktira, a ne njoj da naređuje. Ponajmanje da je vređa. A da obaveštava javnost o čemu? Po onome što mu je osnovni posao. A ne šta on misli, kako može bolje da uvredi Agenciju za borbu protiv korupcije ili tužilaštvo. I ne samo njih. Problem su i odnosi sa ministarstvima. U sijaset prilika. I to ne zbog toga što se neko ministarstvo dopada ili ne dopada da nešto čuje. Nego zbog toga što opet nikakve to veze nema sa profesionalnim odnosom prema poslu. Problem je uznemiravanje javnosti. Problem je kada se sebi dozvoli takav luksuz da vi izgovorite nešto poput ovoga. Ovo je njegova ocena o radu vlade. Nema ničeg strašnijeg od bahatog neznanja u akciji. Dakle, Rodoljub Šabić je sebi dozvolio taj luksuz da na ovaj način komentariše vladu. Vlada je bahato neznanje u akciji. Pa na potpitanje novinara, a uz neznanje pominjali ste i nemar, a i zle namere, da doda, da, u igri je kontinuirano svo troje. Kakve veze ima sa zakonom, kakve veze sa njegovim poslom ima da kaže da je vlada primer, predstavnik bahatog neznanja, pa da to ne bude dovoljno, nego je to još i nemar i oličenje zlih namera. Zamislite, vlada Srbije oličenje zlih namera. To je uradio 27.9.2018. godine. Ovo je još jednom politika. Nije zakon. Nije zakon i nije profesionalan odnos. Obračun sa političkim strankama i političkim predstavnicima, nosiocima funkcija, toga tek ima koliko hoćete. Šta kaže za ljude koji su pripadnici vladajuće stranke? Oni su na nivou prostih svih argumenata lišenih. Na nivou prostih. Onog momenta kada se obračunavao sa tužilaštvom zbog toga što tužilaštvo pokušava uporno da stavi do znanja da ono što se nalazi u profesionalnom dosijelu pripadnika Vojske Srbije jeste zaštićena informacija i mora takva da ostane. I takva je valjda u celom svetu. Šta god ko mislio i koliko god se neko trudio da zaštiti ovaj ili onaj interes, znamo koga je. Onih ljudi koji pokušavaju da natovare na pripadnike Vojske Srbije nekakav žig izvršilaca ratnih zločina. Svako ima neki svoj interes da se različitim stvarima bavi. Ali ne može da insistira preko poverenika da mu se otvaraju vojni dosije ljudi koji su časno nosili uniformu. I svaki put kada poverenik traži tako nešto, a dobije od tužilaštva odgovor, ne možete to da tražite. On se na njih obruši, pa ih je nazivao, videli ste kako. A onda kada kažu ljudi, ali ne možeš tako da se odnosiš. I ne možeš da insistiraš da se, na primjer, objavi identitet tužioca koji obrađuje slučaj Savamale, jer time nekoga izlažeš opasnosti. Onda on kaže, a pa dobro, kogod to traži, on je tragikomičan. Kogod to ako kaže da ja nešto nisam u pravu i da ja nemam pravo, on je tragikomičan. Pa kaže da je tragikomičan i predsednik Republike Aleksandar Vučić i predsednica Narodne skupštine. Kakve veze ovo ima sa zakonom, kakve veze ovo ima sa bilo kakvim profesionalnim odnosom prema svom poslu? To je još jednom politika. Da je to politika, to ne mora da vam kaže niko od ljudi kojima se na ovaj i ovakav način bavio Rodoljub Šabić. To kažu oni ljudi koji su oduševljeni ovom vrstom njegovih nastupa i ovom vrstom njegovih ocena. Vreme od 2. juna 2016. godine. Kaže Šabić, zbog tih i takvih navoda, zajedno sa Jankovićem, zaštitnikom građana u to vreme, predstavlja bekovski par građanskog društva.
Oni su ponosni na ovu vrstu aktivnosti i ovu vrstu odnosa prema institucijama i Narodne skupštine i predsednika Republike i različitih ministarstava i predstavnika političkih stranaka, pre svega Srpske napredne stranke. Ponosni ljudi i kažu, oni su naš bekovski par. Oni u naše ime i za naš groš pumpaju kampanju protiv države i posebno protiv ljudi koji su politički predstavnici Srpske napredne stranke. Oni kažu, ovo je politika. A ova dvojica nekako su pokušavali da tih ocena pobegnu, ali nisu se, znate, baš mnogo branili. Pa se to na kraju završavalo otvorenim učešćem u političkim aktivnostima. Obračunavao se posebno sa narodnim poslanicima. Sve je apsolutno tačno što je rekao gospodin Rističević. Apsolutno tačno. Za njega je dozvolio sebi taj luksuz Šabić da izgovori da je lažljivi lupiš. I to ne samo da je to izgovorio, nego je posle i potvrdio, kaže, da, jesam, tačno je da sam nazvao Marijana Rističevića lažljivim lupežem. I to nije bilo dovoljno, nego je onda rekao da je Aleksandar Martinović poltron i da mu ne treba verovati jer nema valjda ljudskih kvaliteta. A znate zašto? Da se podsjetimo svi zajedno. Zato što smo ukazivali na to da je 1.350.000 dinara u tom trenutku bilo potrošeno na različita putovanja. I to je bilo istina. I to je bilo istina. I onda se Šabić branio, vikao, ne, ne, nije istina. Nije to, za mene je samo 500.000. A 1.300.000, to je za celu instituciju. I nisam ja jedan, isto što i cela institucija. A šta sad onda ispada? Nije Skupština samo ova sala ili jeste Skupština samo ova sala? Kada razmatraju skupštinski odbori, to radi Skupština ili ne radi? Kad putuje samo Šabić, to se računa, ili kad putuju svi zajedno? Ali da je iznos tačan u dinar, a priznali su i oni i ovi koji su uzeli da ga brane. Mnogo su ga dobro i uspešno odbranili, moram da priznam. N1 Beograd 27.9. kaže, u stvari, jeste taj novac, ali nije na njegovo ime. A sam Šabić se na to nadovezuje i kaže, a to je smešno, to što sam ja potrošio. Kaže on, priznaje za sebe 500 i nešto hiljada dinara, par hiljada evra. Kaže, to što sam ja potrošio, to je nekoliko puta manje u odnosu na ono što svaki narodni poslanik potroši na nivou jedne godine za službena putovanja. Jel? E sad, dame i gospodo narodni poslanici, razmislite vi svako za sebe. Da li se vi osjećate kao neko ko, tako kaže, Šabić, potroši svake godine nešto što je red veličine, pa desetak ili desetine hiljada evra. Znači, da bi od ovih njegovih par hiljada koje sam sebi priznaje bilo nekoliko puta veće, vi potrošite svake godine desetine hiljada evra na službena putovanja. Svako od vas zna da li je to tačno ili nije. Ima li to nekog smisla? Ima li ovo nekog smisla? I opet, kakve to veze ima sa poslom, kakve to veze ima sa profesionalnim odnosom ili odnosom prema institucijama? Ovo je apsolutno čista politika, pored toga što je brutalna laž. I kada Šabić kaže, nije u redu da se govori da neko troši više nego što zaista troši, a tada brani sebe. A kaže, nije u redu zato što se time crta meta na čelo čoveka. I kad neko to pročita, kaže dalje Šabić, on bi mogao da dođe i da ispali metak. Šta onda znači ovo, na ovaj način optuživati narodne poslanike? Šta onda ovo znači? Jel onda onaj ko ovo kaže, želi da se njima tako nešto dogodi? Ja apsolutno odbijam da prihvatim da je tako. Ali ovo je sve samo neozbiljan i odgovoran odnos prema poslu. A kad smo kod tih troškova, za koje se ispostavilo da su apsolutno tačni, ovaj izveštaj koji smo mi dobili obrađuje celu godinu. I ovaj izveštaj, kad se okrene tabela koja prikazuje troškove, ja sam eto baš poželeo da vidim šta bi sa tih 1.300.000 dinara. Ovaj izveštaj kaže, od sredstava budžeta, troškovi putovanja, 2.118.000 dinara. Znači, ne da je tačno, nego još i više. 2.118.000 iz budžeta. Od stranih donacija nije se putovalo, ali jeste od neutrošenih sredstava iz prethodne godine još 370.000. Šta je ko slagao ovde? Šta je ko slagao ovde? I ima li pravo da zbog toga što mu se ne dopada ovo stanje koje je sam stavio u izveštaj i poslao Narodnoj skupštini, neko da kaže, ma vi ste poslanici lažljivi, lupeži, poltrončine i vi trošite mnogo više nego ja. Ko je potrošio od narodnih poslanika mnogo puta više od ovoga što sam sad pročitao za jednu godinu? Kad pričamo o tim sredstvima, ocenio je tada kao apsolutno neprihvatljivo što su ukazivali narodni poslanici da je trošak za tu vrstu plasiranja političkih poruka od 200.000 dinara za koje kakve konferencije za štampu neprihvatljiv. I kaže, nemate vi pravo da to komentarišete, nije to tako.
Ja opet uzmem ovaj izveštaj za 2018. i pokušavam da vidim koliko se zapravo troši na slične svrhe. I ovde kaže, usluge informisanja 1.176.000 dinara. Pa je li to manje od 200.000 dinara? 1.176.000 dinara. Ne bih rekao da je manje. Nije realizovan celokupni budžet. Mi smo i danas slušali kako muku muči poverenik zato što nema dovoljno sredstava ili ljudi, a sve mu je odobravao nadležni skupštinski odbor. Ali kaže, muku muči, nema dovoljno kapaciteta sredstava. Jer ovde piše nije realizovan budžet. Nisu utrošena sredstva. Pa ni za plate nisu utrošena sredstva. I što se nabavlja najskuplja, najmodernija moguća tehnika, u to neću da ulazim. Nek se kupi najbolje moguće, služit će instituciji, nije to ničije privatno, i koristit će ga, ja se nadam, ljudi za dobre i pametne stvari. I sve hoću da razumem, i servere koji su vredni po par hiljada evra i rutere, i ništa neću da komentarišem od toga. Ali jednu stvar ne mogu da razumem i to bi mnogo volao da mi neko objasni. Kako i na koji način se objašnjava kupovina telefona, Apple, iPhone, crni, 180.000 dinara. Kakve to veze ima sa poslom? Šta to nije mogao na bilo kom drugom telefonu da uradi poverenik ili neko ko radi kod poverenika? Zahvaljujem, gospodin Orlić. Samo molim vas još par sekundi da završim. Dakle, to ne razumem. Čemu služi taj telefon? Kako je opravdanje za 180.000 dinara za ovako nešto? I na kraju, gde je ovo sad? Kome ovo služi, za šta to? A da je vezano za posao poverenika. Dame i gospodo narodni poslanici, ovaj čovek je sebi dozvolio i taj luksus da kaže... Srbija se nalazi na crnoj listi fatva i zbog toga nam prete sankcije. Dakle, tu vrstu političarenja sebi je, koliko ja znam, u ovoj zemlji dozvolio još samo Vuk Jeremić. Još samo Vuk Jeremić je to tim rečima izgovarao. Onaj koji je juče, prekjuče, videli ste to, se hvalio i cerekao šta je sve radio Srbiji i Crnoj Gori. E, to je isto izgovorio i Šabić. I kada sve to uzmete u obzir, vi ne možete da ne kažete, pa to je politika. Završava se ova naša priča osvrtom na ovu fotografiju. I stanje, da nije od ovoga naravno bilo ništa, kao ni od ovih silnih uvreda i optužbi. Na kraju je Šabić sam rekao, neću ja da se odričem politike, ništa nam novo nije rekao, ići da se bavi, kako reče, advokatura. Ali, da sve dolazi na pravo mesto i da ta vrsta politike ne može bez odgovarajućeg društva, na kraju nas je obavestio. Kako drugačije nego opet preko Twittera. On je danas davalac advokatskih usluga organizaciji CRTA. Organizaciji CRTA, čiji lider, direktor, kako oni to zovu, evo ga ovde, stoji lepo rame uz rame sa Boškom Obradovićem, Vukom Jeremićem, Đilas Draganom, ispred predsedništva kada su lomili ogradu, a onda jurišali na zgradu predsedništva, tada su obračunavali sa policijom. Dakle, to je ta vrsta društva. Ako je to tako, neka je tako, bar da se više nikakvog skrivanja ne igram. Onaj ko hoće da se bavi politikom i ko hoće da se sa nama politički obračunava, slobodno nek to radi. Ali nek se ne krije iza bilo koje institucije, neka ne pokušava da sebe predstavlja kao bilo kakvu žrtvu. A ponajmanje da se ne pita, kako reče to Šabić, šta su radili sa njegovim gradom. Ako ga stvarno zanima, kod skupštinskog obezbeđenja, ja ću da ostavim ovaj materijal u kom lepo piše šta se radi sa Beogradom, kako se razvija, kako napreduje, pa ako ga zanima da se sa tim sadržajem upozna, pronaći će. Da se Beograd baš kao i Srbija razvija, da Beograd baš kao i Srbija napreduje, da mi izgrađujemo svoju državu kao što izgrađujemo i svoje institucije. I baš zato što nam je stalo da ih na taj način izgrađujemo, i ovo ćemo da se staramo na pravi način, a to znači, kao što ste čuli, sigurno i razumeli jako dobro. Sve suprotno od onoga što je radio Šabić. Zahvaljujem.